Dobro jutro još jednom. Nastavljamo sa jutarnjim programom na Happy televiziji. Naravno, aktuelne teme, sjajni gosti, pa da nastavimo u istom ritmu. Naša tema ovog jutra biće zašto Srbija uvek bira mir, zašto su privremene registarske tablice umele veliku pometnju, dokle će se tolerisati Prištini nepoštovanje dogovora i zašto je Brisel u trenutku zaćutao. O svemu ovome sa gospođom Vjericom Radetom ispred Srpske radikalne stranke. Dobro jutro. Dobro jutro. I gospodin Uglješa Grgur, samostalni detektiv i diplomirani pravnik. Dobro jutro još jedno. Jutro, što bi se reklo, aktuelne teme sa inspirativnim gostima. Tako. Hvala. Hvala. Pa ovo deluje, ove privremene tablice, kao povod za provokaciju. Na sve moguće načine pokušava se da se isprovocira Srbija na neki ishitren potez. Međutim, ono što ohrabruje to da su sve patriotske snage u Srbiji u isti ešalon stale i dale bezrezervnu podršku predsjedniku na odlučnom stavu. Kako vama to izgleda, gospođo Radet? Srpska radikalna stranka je od samog početka, od kad je Aleksandar Vučić počeo izričito da naglašava da neće potpisati samostalnost lažne države Kosovo i da će sačuvati Kosovo u sastavu Republike Srbije gde mu jeste mesto, gde i zaista i jeste, smo pružali punu podršku i javno smo o tome govorili. Dešavalo se čak i da su nam prigovarali, kažu branite Vučića i tako dalje. Mi smo državotvorna stranka i uvek ćemo zastupati, braniti stav države u onom delu koji je očigledno državotvoran. I u tom smislu je naša podrška i za ove posljednje poteze. Naravno, kogod štiti srpske nacionalne interese ima podršku Srpske radikalne stranke. Mi smo se zato zalagali kad mnogi nisu smeli ni glasno da razmišljaju na tu temu, pa smo bili nazivani ovakvim i onakvim i proganjani i tako dalje, ali mi nikada nismo imali problem da to istaknemo zato što zaista prioritet svakog Srbina, pogotovo svake političke stranke, mora biti očuvanje srpskog nacionalnog interesa. Šta je sad tu interesantno? Da, dešavaju se te provokacije na severu Kosova i Metohije. Poslednjih meseci sve češće su provokacije i napadi na Srbe i jednostavno Šiptari žele da Srbe drže u nekom strahu, verovatno da ih taj strah natera da počnu da odlaze sa Kosova i Metohije, ali srećom Srbi su čvrsti i odlučni u tome da će ostati na svojim ognjištima. Država sa svoje strane treba maksimalno da im pomogne, da štiti interese i njihove lične i pojedinačne i naravno interese Srba na Kosovu i Metohiji i u ekonomskom smislu, što zaista također država čini, a boga mi i u odbrambenom. Oni nemaju u koga dole da se uzdaju, nego u svoju državu, u svoju Srbiju. Ali postoji jedan drugi problem. Paralelno s tim dok se dešavaju sve te provokacije na Kosovu i Metohiji, u Srbiji, koje kakva ta izdajnička ološta, drugosrbijanski, kako oni vole sebe da zovu šljam, gura prst u oko, provocira celu Srbiju, ceo srpski narod. Verovatno mislite na promociju knjige supruge Kurtijeve. Evo, mislim na nju sada, ali nije jedino to. Imali smo, odnosno već nekoliko godina se održava taj šiptarski festival Mirdita u sred Beograda. I svi ćute. Znate, ako državni organi moraju da reaguju, moraju da pomognu, ako se Vučić bori na spoljnom planu da sačuva Kosovo i Metohiju, moraju i njegovi saradnici i službe i državni organi moraju da pogledaju malo šta se dešava u Srbiji. U ruku da rade svoj posao. Da rade svoj posao, naravno. Pa je onda bila neko književno veče, tako nešto, krokodil, tako se čini mi se zove. I oni su najavili književni festival, da.
na kojem je učestvovao predstavnik Kosova, tako su oni, Republike Kosovo, tako su oni javno objavili. I tako su objavili ovi prozapadni plaćenici. Direktno kršeći ustav. Kršeći ustav, naravno. E sad imamo, znate, imamo situaciju da Dragica Gašić, Srpkinja iz Prištine, ne sme da izađe da kupi hleb. Iz Đakovice. Iz Đakovice, pardon. Ne sme da izađe da kupi hleb u pekaru, jer je provociraju, jer joj zatvaraju vrata, jer joj neće da joj prodaju. U isto to vreme ova profuknjača Sonja Biserko organizuje, zamislite, promociju knjige žene Aljbina Kurtija u Beogradu. I zaista celokupna javnost je zgrožena nad tim. Koga god sam srela, svi kažu da li je ovo moguće da se ovo dešava u državi Srbiji. I zaista mi mislimo da je krajnje vreme da nadležni organi počnu da vode ozbiljnu borbu sa tim drugosrbijancima u onom delu gde oni otvoreno krše ustav. To što oni ne vole Srbe, to što oni otvoreno pričaju, ali ta inicijativa za mladih za ljudska prava, koja je također organizator svih tih manifestacija, oni na najgrublji mogući način krše ustav Republike Srbije. Vređaju državu Srbiju, zastavu Srbije, grb Srbije, i oni i dalje postoje. Pa ne mogu da postoje. Mi u Srpskoj radikalnoj stranci se duže vreme zalažemo da se uvede red u te nevladine organizacije, da se one koje se finansiraju iz inostranstva, da budu tako i etiketirane, da budu tako zabeležene, da se zna za koga one rade, a ne mogu da, i što je još nonsens, znate li vi da te organizacije, nevladine organizacije, dobijaju pare iz budžeta Republike Srbije? Neke direktno, a neke ne direktno, nego postoje neki evropski nekakvi fondovi, pa onda oni organizuju nekakve školice, nekakve, kako oni to popularno zovu, treninge i tako dalje, gde uključuju te nevladine organizacije antisrpske, potpuno antisrpske, i onda oni dobijaju deo sredstava, obezbeđuje ti neki iz evropskih fondova, a deo sredstava iz budžeta Republike Srbije, i znači te pare svih građana Srbije iz budžeta se daju tim nevladinim organizacijama koje iznutra pokušavaju da ruše državu. Gospodine Grgo, postoji opravdano mišljenje da ovo što ove provokacije koje su Albanci i njihovo rukovodstvo sprovode, da je to ipak sponzorisano od nekih moćnih sponzora. Pa se postavlja pitanje, ko širi krila albanskom orlu? Pa šire krila svi mrzitelji srpskog roda i poroda. Sa svih strana sveta, domaći izdajnici, što Vjerica reče, i blago nama, kad imamo ovakvu srpsku opoziciju, pravu, jednu i jedinu, uvek to ponavljam, što je Srpska radikalna stranka koja štiti interese na ove reči Vjeričine, apsolutno se slažem i ne bih mogao da dodam ništa. Sve je to istina i to svaki građanin Srbije mora da zna. I sutra kad izađe na glasanje da zna koga će da podrži, ako je Srbin i srpskog roda, da zna koga će da podrži. Tako da neprijatelji sa svih strana vređaju. Eto, vidite, Kurtijeva supruga, knjigu ovde, onda organizuje. I njiževi festival, Krokodil, Mir, Dita. Da, to je strašno. To normalan čovek ne može da shvati. Ne može da shvati pravi Srbi. Da li se neko zapitao da li postoji ikakav reciprocitet kada su u pitanju makar kako takozvana kulturna dešavanja na tlu Prištine, Zagreba? Tamo nema ništa tamo. Znači, ja mislim da Srbi ne smeju ni da... Eto, ta žena iz Đakovice, to je sirota, ne može da ode ni prodavnicu po hleb. Zamislite šta je to. A ovde mi dajemo sva prava i sve to. Nadležne službe koje su zadužene za to moraju podhitno da reaguju i mi ne smemo to da dozvolimo u Srbiji. Ne smemo da dozvolimo. To je bruka naša. Smeje nam se svet. Svet nam se smeje ako dozvoljavamo to. A da li se ispituje na ovaj način s ovim provokacijama prag tolerancije Srbije? Pa sigurno i verujem da se ispituje, ali verujem da kod nas ima mudrosti i pameti, i tako da nećemo nasesti na njihove provokacije, ali trebamo zabraniti. Ali predsjednik je jasno rekao da neće dozvoliti pogrom Srba.
neće dozvoliti, ja verujem da neće, neće dozvoliti ni Vojislav Šešelj, neće ni jedan Srbin dozvoliti to. Ni jedan pravi Srbin neće dozvoliti progon Srba više, niti bilo šta. To je bilo za vreme druge vladavine koji su vladali u Srbiji, ali sada mislim da se to više nikad neće ponoviti. Da će uvek srpska opcija da bude vladajuća u Srbiji, koja će čuvati srpske interese i unutar zemlje, i van zemlje, i u okruženju, i svugde. I nikome se nećemo sageti, ni moliti, ni kleknuti pod noge. Pa to sasvim sigurno. I ovo što se dešava sa našim bezbednostnim snagama, vojnim i policijskim, što su se našli na granicama sa našom autonomnom pokrajinom, to bi verovatno trebali ozbiljno da shvate. Trebali bi ozbiljno da shvate. Eto, Vjerica to bolje zna, imao mi rezoluciju 1244, jako bitnu, koju bi ja uvek spominjao. Tako da ne smemo to da zaboravimo, ni naši dušmani ne smiju to da zaborave. Pa, samo u nastavku ovog što je gospodin Grgur rekao i odgovor na pitanje ko daje vetar u leđa, odnosno ko, kako reče Guta, širi krila šiptarskom orlu, pa nije to nikakva tajna. To radi Zapad, to radi Sjedinjene Države, to rade, evo, čuli smo, videli smo juče, jel beše sastanak sa zemljama kvinte predsednika države, dakle, svi su potpuno otvoreno na antisrpskim pozicijama. Mi imamo prijatelje, mi imamo silu zaštitnicu, Rusiju, imamo Kinu koja štiti naše interese i mi srpski radikali to ponavljamo godinama, mi za rešavanje problema Kosova i Metohije moramo da angažujemo pre svega Rusiju u smislu da moramo da insistiramo da se rešavanje tog problema vrati na nivo Ujedinjenih nacija. Mi smo, i kad je počelo ovo sa ROSU na severu Kosova, mi smo toga dana izdali saopštenje i tražili od Nacionalnog saveta, dan pre toga smo izdali saopštenje, da se insistira da se održi sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, da Srbija to inicira, da se raspravlja o tome i da se, što reče gospodin Grgur, da se aktualizuje pitanje rezolucije 1244, rezolucije Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, i da se podsjetimo na obavezu i mogućnost vraćanja do 1000 srpskih vojnika i policajaca na Kosovu i Metohiji. Šiptari moraju da znaju da smo mi spremni da ćemo to da uradimo ako oni zaista pređu granicu. A Evropska unija, mislim, pokazuje vrhunac cinizma kada upozorava jednu i drugu stranu na smirivanje tenzija. Pa kakve tenzije je Srbija napravila? Evropska unija je prevara u koju ja zaista jedino ne razumemo zašto više ova vlast i Vučić ne kaže dosta nam je tih ucena, tih provokacija, nećemo u Evropsku uniju, niti oni hoće nas, niti mi treba tamo da srljamo. Mi treba da uređujemo svoju zemlju, da donosimo propise u interesu svog naroda, svojih građana, a da naravno ostvarujemo bilateralnu saradnju sa svakom državom sa kojom možemo biti ravnopravan partner, pre svega u ekonomskom smislu. Evropska unija je skupina zemalja, uglavnom skupina zemalja koje mrze Srbiju. To je tamo grupa nekih činovnika koji mlate velike pare, koji baš briga za sve, oni kojim više plati, oni dobijaju pare i od lobista šiptarskih i tako dalje, i oni tako deluju, tako prošetaju se, dođu u Srbiju, odu iz Beograda u Prištinu, takođe u Srbiju, tamo ispričaju jednu priču, ovde drugu. U suštini od njih nikakve pomoći niti možemo imati, niti nam oni kao takvi trebaju. Prosto to je jedna veštačka tvorevina koja nema nikakvog smisla, i oni između sebe se ne uvažavaju. Samo teraju nas da se mi kao na nekom putu ka Evropskoj uniji da nas nešto usmeravaju, ovo morate ovako. Ako neko su iskreni saveznici, to su pokazali sada po pitanju Francuske i nuklearni podmornic. Oni se, naravno, oni se između sebe ne uvažavaju. To nije nikakva organizacija sa nekim programom, sa nekim planom. Bukvalno grupa činovnika koji se smenjaju na svakih nekoliko godina, svaki dođe da se obogati i baš ga briga šta se dešava ljudima koji žive sa konkretnim problemima poput Srba na Kosovu i Metohiji. A ukoliko bi, na primer, Zapad izvršio
oružene sukobe, da ih tako nazovem, na dva fronta, u isto vreme na severu Kosova i oko Brčkog, da li mislite da bi Vojska Srbije mogla da odgovori takvom izazovu i kako bi se recimo okolne zemlje, na primjer Hrvatska, a i velike sile ponašale u tom slučaju? Dobro, Hrvatska bi verovatno upotrebila oba tenka koja ima, srećom, niti Srbija je zaista u vojnom smislu posljednjih nekoliko godina dostigla zavidan nivo i mi također podržavamo i to što se vojska modernizuje, što se jača borbena gotovost. Ne želimo da nikada dođe do toga da se to upotrebi, ne želimo rat, želimo da se maksimalno razgovara na sve teme da se rat izbegne, ali ako neko prvi pokuša da nas napadne, naravno da ne možemo da sedimo skrštenih ruku. Kažem, nadamo se da neće doći do toga, ali obaveza države Srbije je da brani srpstvo, da brani Srbe i u Brčkom i na Kosovu i Metohiji i u ostalom imamo odnos sa Republikom Srpskom. Pa malte ne smo kao jedna država. I dobro je da je tako. I dobro je da je tako. I verovatno je samo pitanje vremena kada će to definitivno i postati jedna država. Jer to što radi Republici Srpskoj, to što radi ovaj Šmit i ovaj pre njega što je doneo ovaj zakon o Incko, da, oni samo guraju Republiku Srpsku da urade taj... Naravno, naravno. Kako je rekao jutros drug Bata Jugović, Drina nas spaja, a ne razdvaja. Da, ali... Drina je samo reka u Srbiji. Naravno, naravno. I to je faktor stvarno koji spaja. I to lepa reka. Jest, zaista. Gospodine Grbu, kako vi komentarišete ovo što je odobreno Komšiću koji je potpuno nelegitimno, bez odluke, zajedničke odluke u kojoj bi učestvovala Republika Srpska, pojavio se pred Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija? Da bi izlobirao Šmitovu poziciju? Pa sve je to upereno protiv Republike Srpske, protiv Srbije, protiv svega. I tu svet ćuti, a kod nas ovde bilo šta, da krene se, digne se hajka, digne se galama. Kad Šešelj nešto kaže, ratni zločinac je. Pa treba narod Srbije da zna da nije Vojislav Šešelj ratni zločinac, on nikom šamar nije udario, ne nekoga ubio. Moramo da podelimo to, da znamo. Nije on ratni zločinac. On je nepravedno osuđen. Nije ni osuđen za ratni zločinac. Da, tačno. To mora, građani Srbije ne mogu to da shvate, da prepoznaju. Kad kaže ratni zločinac, ja se naježi, kakav ratni zločinac? Nikom nije rekao ružnu reč, a ne da je ubio nekoga. To govore samo oni što su dobili naslove u njegovim knjigama. Izdelio je komplimente u naslovima svojih knjiga za sve te profukljače, za sve te srpske izdajnike i hvala Bogu ostaje to. Jeste, i to ostaje večno zapisano. Da, da. A opet, gospođo Radeta, Milo Đukanović, eno ga u Americi. Da li je otišao po slamku spasa ili... Da, po slamku spasa. Ovo što se tiče Komšića i ovog što oni pokušavaju u Republici Srpskoj. Dakle, on može samo da ide kao lični zaslanik Izetbegovića, onako čisto da se prošeta. On nema legitimitet, niti može zastupati... Ni hrvatskog naroda. Hrvatskog naroda, naravno, i oni ga ne priznaju. Njega su birali muslimani, njega Hrvati ne priznaju. Ali ne može bez konsenzusa, bez zajedničke odluke sva tri naroda tamo, jednostavno on ne predstavlja nikoga. A to sad što on voli da se šetka i što se onda promoviše... Jeste, ali je problematično što mu je omogućeno da se pojavi pred Generalnom skupštinom? Pa naravno da je problematično. Kogod je protiv Srba može i Republike Srpske. Naravno, naravno. Evo, kopaju i ovi sa Šiptari, sa Kosova i Metohije. Dakle, oni svi rade na tome da tako na mala vrata ostvare neke svoje ciljeve. I bez procedure. Naravno. Što se tiče Mila Đukanovića, dakle, kad su ga i ovde mnogi dizali u zvezde, mi smo rekli da je kriminalac, da je izdajnik, da je separatista i sve to jeste. I njemu se ozbiljno ljulja vlast prvo u avgustu prošle godine kad je izgubio na izborima, pa je onda počeo da pravi očigledno neke kombinacije sa Krivokapićem. Zapravo Krivokapić je
na izvestan način razočarao sve one Srbe pre svega i sve one koji su išli u litijama, koji su ga doveli na vlast. E sad, mislim da je poslednji udarac najozbiljniji Milo dobio ustoličenjem mitropolita Crnogorsko-Primorskog na Cetinju, jer je on planirao zajedno sa Krivokapićem da se to onemogući. Krivokapić je srećom u poslednji čas promenio mišljenje, predomislio se i dobro je što je to uradio i dobro je da nastavi tim putem. Ima šanse da se popravi, da se vrati na ono što su zaista pre svega Srbi od njega očekivali. Tako da Milo može da se šeta po belom svetu, bio je to i kod, u Hrvatskoj, pa u Americi, tako ide kod svojih prijatelja. Verovatno moguće da traži azil, ko zna. Valjda je, možda svata da mu mesta više tamo nema. Sećate se šta je u svoje vreme Kissinger govorio, opasno je biti američki neprijatelj. Tako je, još opasnije biti prijatelj. Tako je, da, da. Tako da, mislim, i Norijega je bio veliki prijatelj Amerike, pa jednog u njihovom zatvoru. Pa, da vam kažem, svi koji se tako, koji prodaju nacionalne interese, koji, što se kaže, prodaju dušu đavolu, svima to Zapad vrati kao bumerang. Niko nije dobro prošao, ni u novijoj istoriji. Kad ste već spomenuli Sjedinjene Američke Države, možemo li mi izvući neku pouku iz nedavne krize u Afganistanu i trenutne krize oko australijskih podmornica i da u pouku u smislu toga da vidimo kako Sjedinjene Američke Države tretiraju svoje saveznike. Ili da izvuku to Šiptari, mislim, odnosno Albanci. Upravo ovo što rekoh, mislila sam na pojedinačne vladare koji se tako prodaju Sjedinjenim Američkim Državama ili nekim drugim zapadnim silama. Oni se prema tim ljudima, prema tim vlastima ponašaju bukvalno kao prema toalet papiru. Iskoriste i bace. I to jeste upravo viđeno sad u ovo posljednje vreme i dobro reče gospodin Gutić, i Šiptarima to treba da bude nauk šta će im se desiti kada se povuku snage NATO sa Kosova i Metohije, kada napuste bazu Bonstil, a hoće. Jo, kaže, ako budu hitno napuštali ko što su napustili. Naravno. I naravno da će se Srbi, srpska vojska, srpska policija vratiti u granice svoje države. Evo, pre izvesnog vremena Wesley Clark je bio u poseti Kosova i tada je ministar odbrane Kosova Armand Mehaj kazao da je Wesleya Clarka upoznao sa dostignućima kosovskih bezbednostnih snaga koje za cilj imaju ulazak u NATO i on je to onako srdačno pozdravio i poželeo sreću sa tim daljim dostignućima. Kako to komentarišete? Svi ti zapadni nekad moćnici koji su dolazili na Kosovo i Metohiju, koji su učestvovali u pravljenju lažne države Kosovo, svi oni imaju svoj biznis, finansijski interes. Droga, šverc, u sve su to umešani. I Trepča, naravno. I njihov interes je pre svega, njihov pojedinačni interes je pre svega u tim materijalnoj koristi koju oni tamo imaju. I u tom smislu je on spreman na sve da obeća, jer kad je on je došao po određenu apanažu i to ozbiljnu, pa onda da bi imao osnova da je uzme. Imao poverenja u kurire, nego lično. Lično došao, naravno. A opet, ako se bude i poštovala procedura prijema u NATO pakt, to ne postoje uslovi za tako. Ali mi smo i navikli da se ne poštuju procedure i mnogo ozbiljnijim situacijama, pa i to sasvim moguće. Ne poštuju se procedure, to je tačno, ali mislim ulazak Srbije u NATO je apsolutno nemoguća misija. Ja govorim o Kosovu i Metohiji kao delu Srbije. A da može neko da deo Srbije uvodi u NATO, apsolutno nemoguće. Dakle, mogu oni tamo da pokušavaju šta god hoće, ali neke crvene linije se definitivno moraju da poštovati. Gospodine Grguž, da li vi možda imate neko adekvatno objašnjenje na to zašto je Brisel u trenutku zaćutao kada se radi o neradima na administrativnim prelazima i zašto Priština ne poštuje dogovore, kako je to uopšte moguće da ako se... I da im se to toleriše. Pa, Brisel će uvek da ćuti, Priština neće da poštuje dogovore, to ništa novo nije.
A šta, kako, s obzirom da se oni tako ponašaju, kakav bi onda trebao da bude stav Srbije prema tome? Pa stav Srbije, Kosovo je sveta srpska zemlja. I tako što Srbija, to stoji na prvoj strani nacionalnog ustava. Pa ništa, mislim da tu se vodi ipak mudra politika i postoji prag tolerancije. Dokle će onda traje i dokle će da izdrži Srbija, to ćemo videti. To ćemo videti. Ali sigurno nećemo dozvoliti da se na našoj zemlji maltretiraju naši Srbi i naša zemlja, to je sve srpsko. Pa, predsednik je bio vrlo odličan i jasan. Neće dozvoliti ni Oluju, ni novi pogrom. Neće niko dozvoliti. Jedan Srbin u Srbiji, čestiti i pravi, to neće dozvoliti. I za takvu politiku sasvim sigurno da predsednik ima ogromnu podršku. Jednostavno, i svi ovi koji prave nekakve analize, sad govorimo o tim drugosrbijancima i njihovim analizama, i niko još nije izašao sa nekim čak i lažnim podatkom da bi neka većina u Srbiji recimo se opredelila za, ne znam, Evropsku uniju po cenu da se odreknemo Kosova i Metohije. Dakle, Kosovo i Metohija, koliko god se ljudi bave i drugim stvarima i životnim stvarima i ekonomijom i preživljavanjem i tako dalje, Kosovo i Metohija je srpski zavet i to jednostavno ne postoji Srbin. Postoje neki Srbi po rođenju, ali ne postoji Srbin, pravi Srbin, iskreni, koji ne doživljava Kosovo i Metohiju kao deo svoje države Srbije. I naravno, u tom smislu su i sve ove reakcije predsednika države, zato što zna da za takvu reakciju ima podršku naroda. I dobro je da je ima. Ima podršku naroda i uveren je u tom. Naravno, naravno. Drugi stran, ako imamo u vidu da ne daje baš lako obećanja, mislim, nije sklon da baš nešto obećava, da posle slaže. Da. Više puta je decidirano rekao da nikada neće potpisati. To već toliko puta ponavlja na isti način da je to već steklo formu zakletve. Tako je. Tako. Evo vidite, ovako priča jedina srpska opozicija, Srpska radikalna stranka. Koja druga srpska opozicija je rekla ovako i pričala o njih, Kosovo uopšte ne zanima, ne interesuje. A da ne govorim druge stvari. Ljuto, da li je neka opozicija u Srbiji ovako priča kao Srpska radikalna stranka? To se mora priznati, ali mislim, znaju oni da kritikuju ono što nije dobro. Vrlo, vrlo. Da, oni kritikuju ovaj nacrt zakona o unutrašnjim poslovima. Ali kad je nacionalni interes u pitanju, tu ćute, nema ih. Ne da ćute, nego jasno ističu. Da, negativne stvari za nas. Kad je u pitanju kritikovanje vlasti, tu smo najglasniji, ali uvek argumentovano. Znate, sad je nešto postalo moderno da se kritikuje vlast tako da se kaže, ne znam, Vučićev brat je ono, Vučićev sin je ono, ova je ovo, ona je ono. To je ispod svakog nivoa ozbiljnih ljudi koji se bave politikom. Ali ako mi izađemo sa podacima, taj ministar Zorana Mihajlović je uzela 300 miliona evra od firme, kako se zove ova američka firma što radi na ovom autoputu od Preljine do Pojata. Prvi smo izašli sa tim. Pa onda ako smo izašli sa podacima za svoje vremeno Rasima Ljajića, za narkokartel na čijem je on čelu. Sve smo bili u pravu. Pa ako smo izašli sa podacima za Nebojšu Stefanovića, pa znači svakog ministra sa, a kad imamo argumente, ne napadamo da bismo sad došli u emisiju da napadamo. Naravno, nego kažemo, dakle, Nebojša Stefanović ni u snovima više ne bi smeo biti ministar. To sve češće i u vašoj emisiji ponavljaju i ljudi iz Srpske napredne stranke. Pa, ne znam, u novinama mu se slika silueta ko je taj ministar koji je učestvao u prisluškivanju predsednika, u pripremama ubistva i tako dalje. Silueta Nebojše Stefanovića svako vidi čija je. Dakle, mi govorimo jasno, glasno i precizno. Ništa zlonamerno, sve u interesu države. I sad mislimo da je hitno potrebno rekonstruisati vladu, izbaciti iz vlade te antisrpske elemente, ministre koji šuruju sa američkim ambasadorima,
Nažalost, to nije stanje samo u vladi. Imamo takvo stanje i u sudovima. Stanje u sudovima, recimo, nikad nije bilo gore, to je također grana vlasti, nikad nije bilo gore nego sada u smislu uticaja stranih službi i stranih ambasadora na odluke sudova. To mislite na sudiju Majića? Mislim na sudiju Majića, mislim na predsjednika Višeg suda u Beogradu Aleksandra Stepanovića, koji zamislite, on se hvali svojim vezama i on kaže da ja idem u američku ambasadu, u holandsku, u francusku, čini mi se da je te tri nabrojao, ja imam odnose sa tim ambasadorima, ja se ponosim sa tim. Predsjednik suda, šta ima da traži u ambasadama? Ali ide tamo po svoje mišljenje, ide tamo po odluke. On daje intervjue Kriku, zamislite. Kriku daje intervjue. Ozbiljnoj agenciji. Danas su ovo je Novo S i tako dalje. Njega Majić hvali, on Majića hvali. Dakle, taj čovjek nikako više također ne može biti na čelu tako ozbiljne institucije kakva je Viši sud. I mi ćemo se sad pozabaviti i njim. Imamo ozbiljne argumente i za krivičnu prijavu protiv njega i za inicijativu za njegovo razrešenje. On je konkretno umešan sad u ovaj posljednji slučaj suđenja našem predsjedniku Šešelju po tužbi nekog ustaše Franje Baričevića koji je iz Hrtkovaca otišao. On je odustao? On je odustao, da. On je taj Franjo Baričević, on je ustaša iz Hrtkovaca. On je otišao u selo Jakšić kod Slavonske Požege, tamo je bukvalno i prevario i on je tražio tamo kuće, izabrao je kuću porodice Milosavljević i oni nisu mogli da kažu nećemo. Oni su morali da prihvate zamenu s njim. On je ispričao šta on sve ima u Hrtkovcima. Oni kad su došli ljudi nisu mogli da se snađu od tuge šta su zatekli. Muž od te gospođe Milosavljević, nažalost, ona je pre nekoliko meseci umrla. On je umro ni godinu dana, nije živeo, nije mogao da preboli to što, tu prevaru. Pa njihova čerka je sudija, bila Stanka Stjepanović. Oni su čak pomoću jednog svedoka u Slavonskoj Požegi, nekog ustaše iz Bosne, ali kad kažem ustaša, zaista ustaša, ne ono da reda radi ga tako nazovem. On je, taj ustaša je svedočio lažno da je majka Stanke Stjepanović, gospođa Milosavljević, da je njenu zemlju, ogromnu količinu zemlje koju je ona dobila od babe i dede, da je ona to dala također u zamenu. I znači, posle svih tih prevara, posle nenormalnog bogaćenja tog ustaše Baričevića, koji je tamo jednu parcelu u građevinskoj zoni prodao za 4 ili 5 placeva, napravio vile tamo. I on sad tuži državu Srbiju i Vojislava Šešelja, treba mu još para, pa sad još da dobije i to. Setio se posle koliko godina, iako postoji opšti rok zastarelosti od 10 godina. Dakle, po opštem roku zastarelosti, čak i da je... Okasnio je čak i da je oštećen, a nije oštećen. I verovatno, njega inače zastupa advokat iz kancelarije fonda Nataše Kandić. Zamislite vi te kombinacije. Te kombinacije, da. I... Šta se desilo? Oni nisu došli na posljednje ročište po ZPP-u, ako nisu došli, znači odustali su od tužbe. I onda se umešao taj Stepanović, opet fond Nataše Kandić, to su sve te kombinacije. I onda su sad izmislili navodno neki telegram da su oni dobili i tako dalje, da su obavešteni da se ročište odlaže. Zamislite, oni dobili telegram, mi nismo. Oni dobili telegram, izlazi sudija i proziva stranke u postupku da uđu. Pa ako je sudija odložila, onda ne bi prozivala, znala bi da niko neće doći. Ako advokat, Šešeljev advokat izvršio uvid u predmet, ni traga nikakvom telegramu nema. Dakle, jedna ozbiljna prevara, ozbiljno zamešateljstvo. A kuriozitet je da ta Stanka Stjepanović je vodila spor u Slavonskoj Požegi da vrati tu svoju zemlju koju je Franjo Baričević oteo. I ona je sve, prosto nije mogla da izgubi taj spor. Ali su se tamo njene bivše kolege, jer je ona tamo bila sudija, potrudili da to zastari i ona je morala da plati sudske troškove, zamislite, na račun Fonda za humanitarno pravo Nataše Kandić, verovali ili ne. Da je pomogne. U sve to je umešan i taj sudija
Aleksandar Stepanović, predsednik suda, sudija kasacionog suda, član upravnog odbora Pravosudne akademije, član komisije Pravosudne akademije za žalbe i prigovore. Ne znam šta sve nije, ne znam šta sve nije, koliko funkcija u oblasti pravosuđa ima. Jedan obični fićfirić, nalickani, ako znate kako izgleda, samo da ga vidite da vam sve bude jasno. Pa znamo što znači fićfirić. Nalickani. Ovo što nas čeka sad 26. gospodine Grgoru u Beranama, kako su vaše očekivanje? Jeste to u srcu Vasojevića? Ja mislim da će proteći mirno i da će biti, da imaju iskustva sa Cetinja kako su prošli, a mislim da ovde ne bi, po meni, ne bi trebalo da bude problema. Ne znam da li najavljuju nešto, sigurno moguće neke manje možda provokacije, ali ne verujem da će. Za očekivati se nešto tako desi u Vasojeviću. Ko sme doći da sa Crnogorcem naziva da dođe u Vasojeviće da ometa? Tačno, da. Nema ni govora. Oni su Zečevi, oni su tamo smeli na Cetinju, ono šta su mogli. Zla radili i naneli sa svojim predsjednikom. Dobro, ali ono je baš izgledalo kao pokušaj državnog udara. Bravo, kako da ne, to je baš državni udar. To nije... Imaš i udara. Ono je bio školski primjer. Školski primjer državnog udara. Oni su imali mnogo ozbiljnije namere od onoga što su pokazali. Oni verovatno nisu očekivali da će patrijarh da napravi tako veličanstven i odlučan korak kad je rekao on će da ide pa makar peške i makar sam, verovatno to nisu očekivali, ali srpski patrijarh je zaista pokazao da jeste srpski patrijarh, naravno. I odlučnosti, zahvaljujući po njegovoj odlučnosti, jer je bilo veliki pritisak sa raznih strana da se to... Kako da ne, pa to je verovatno i ta odluka njegova je verovatno i Krivokapića podsjetila koja je bila uloga Srpske pravoslavne crkve u njegovom litijama. Tako je, tako je. I dobro je izgleda da je otišao na pravi put. A sad imate dve inicijative pred Ustavnim sudom Crne Gore. Jedna je grada Cetinja, a druga je države Crne Gore, a vezano za manastir, Cetinski manastir. I jedni i drugi bi da ga upišu u svoju imovinu. Kome će pripasti? To je imovina Srpske pravoslavne crkve i tu niko drugi ne može biti vlasnik. E sad, kakav je odnos snaga u Ustavnom sudu? Odluku svakako možemo očekivati. Jer znate, nije Ustavni sud ono što bi zaista trebao da bude ni u Srbiji, ni u Crnoj Gori. Sudije Ustavnog suda su poprilično naklonjene režimu. Je sad pitanje koliko je u Crnoj Gori sudija koji su ostali i dalje Milovi. Svi su bili njegovi. Ali je pitanje koji su bili samo da bi bili sudije Ustavnog suda, a koji su to i po uverenju, to će pokazati i ove odluke. Ali ja mislim da neće Ustavni sud žuriti, verovatno će se ići na to neko odugovlačenje, pa će onda verovatno biti i... Ali kažem, vlada Crne Gore u stvari je htjela da preduhitri ovu odluku Cetinja, da bi na taj način sprečila. Jeste, vlada je tu dobro uradila. Pa dobro, ali znate šta, vlada je danas ova, sutra ona. To jeste sad gašenje trenutno požara, ali suštinski problem nije rešen. A kako vam se čini sad ova nova koalicija, nova stara koalicija Demokrata i Demokratskog fronta? Pa evo, vidjet ćemo. Oni su tu, mislim, krajnje pozitivnu ulogu odigrali baš u tim događanjima. Demokratski front je pobednik ovih posljednjih izbora, zapravo, i srpski narod. Oni su se povukli i niko iz Demokratskog fronta, niko od tih čuvenih Srba koji decenijama su vodili tu borbu protiv Mila Đukanovića nije bio član vlade. I oni su prihvatili sve to, ajde da se formira ta vlada, da se konačno Milo otera. E sad, u međuvremenu su se desile sve ove stvari koje su se desile, sad će verovatno i oni imati pametnije poteze u smislu da neće baš mnogo popuštati. Verovatno će uspeti da se dogovore, jer nije vreme kod njih za vanredne izbore, sad treba tamo da se izbore za
popis stanovništva, da se ljudi oslobode pritisaka, da svi oni koji zaista se osjećaju da su Srbi i koji jesu Srbi, da se tako i popišu, i mi verujemo da će posle ovog popisa biti znatno više Srba nego što je bilo na posljednjem popisu kad nisu smeli Srbi da se pišu da su Srbi. To ostaje jedina nepoznanica kako će Dritan Abazović da se prestroji. Mada je više puta bio decidirano jasan da nikada neće ući u koaliciju sa kriminalcima. To je govorio i u kampanji, u toku formiranja, i celo vreme je govorio da i on je, čini mi se, bio najglasniji u etiketiranju Mila Đukanovića. E sad, da li će ostati pri tome, vidjet ćemo, valjda hoće. Dobro, vjerovatno neće ni imati drugog izbora, mislim. Kažem, valjda hoće. Da. Dobro, gospodine Grlu, kako vi vidite situaciju u Crnoj Gori? Je li ide na bolje? Pa ide na bolje, mislim da ide na bolje, da trebalo bi da ide na bolje. Sretan sam što plan Mila Đukanovića nije uspeo da se ne ustoliči časni mitropolit Joanikije. Sretan sam zbog toga i svi Srbi, ma gde bili, su srećni zbog toga. Znači, pobedili smo. Krivokapić je u zadnjoj sekundi i on, valjda su mu pale reči neđe srpskog naroda i reči Slitija da se ponese kao pravi Srbin, to što i jeste. Tako da, srećan sam zbog toga. Znači, Srbstvo je pobedilo u Crnoj Gori. Ali Milo Đukanović mora da završi na dugogodišnjoj robiji. Mora da bude primer svima koji rade to što je on radio, da ne može da bude kriminalac, da bude izdajnik sopstvenog roda i naroda i države i da ode s vlasti, da pokupi pare. Naravno, da pokupi pare koje je ukro i koji su ko zna gde po belom svetu, da ode i da ga baš briga. Ne može, mora da odgovara pred narodom, odgovara na izborima, ali mora pred nadležnim organima. Za kraj, još jedno pitanje vezano za suđenje koje je održano gospodinu Šešelju u ponedeljak. On je to najavio. To je tako završeno kako je završeno. Sad se očekuje šta će sudija ovaj... Pa sad ćemo da vidimo, sudija Stepanović će da dobije krivičnu prijavu, Visoki savet sudstva zahtev za njegovo razrešenje. Toga telegrama, ni traga da je postojao telegram u predmetu, nema. Zatražili smo i da po pravu nadzora Ministarstvo pravde izvrši uvid u taj predmet, jer to po zakonu jeste moguće. I preko postoje, taj telegram mora da ima broj. Naravno, ne može to što je pokušao taj Stepanović sa ovima da uradi. Evo, Kragujevcu knjige. U Kragujevcu knjige, mi smo, predsednik stranke je počeo sa podelom svojih knjiga pre nekoliko meseci, pošto prošle godine pandemija nas je sve, celu Srbiju, u mnogo čemu omela i danas je aktuelna, ali eto, ljudi se vakcinišu, nadamo se da će sve više ljudi da shvati da bez vakcinisanja nam nema spasa od ove pandemije. I onda je predsednik krenuo da deli svoje knjige. I u vašoj emisiji je više puta najavljivao. Dva puta smo delili već knjige u Beogradu, gde je bilo zaista neverovatan red ljudi koji su čekali. Ono je nešto što je onako baš trebalo doživeti. To je čudo ljudi, rekli. U Staroj Pazovi je takođe delio knjige. U još nekoliko mesta delili su se u Vrbasu, u Bačkoj Palanci, u Novom Sadu. Za sutra u 10 sati na trgu u Kragujevcu, na pešačkoj zoni, predsednik lično će deliti svoje knjige i očekujemo zaista da će Kragujevčani da pohrle, da učestvuju, odnosno da uzmu te knjige. Navaliće Srbi. Navaliće, da. Hvala vam puno na odgovoru vremenu i na gostovanju. Hvala i vama. Hvala. Poštovani gledalci, nastavit ćemo sa programom. Razgovarat ćemo o važnim temama. Rosu i dalje provocira, a Srbi mirni. Kosovski specijalci snimljeni kako skidaju transparent zajednice srpskih opština na Novom Brdu. Beograd traži da se ispune 4 zahteva kako bi se nastavio dijalog u Briselu. Ko želi da kriza koju je izazvao Kurti preraste u nešto veće? Zašto su u Bosni sve jače etničke podele? Ostanite uz kanal televizije Happy. Sada idemo dalje i vidimo se uskoro.